Ćao drugari, dobrodošli u novu epizodu modnog blogovanja. Danas imam specijalnog gosta, to je Vladimir sa bloga Street Fashion 101. Ćao Vladimire. Ćao. Danas ćemo pričati o tome kako je Vladimir počeo i eto, možda i od njega nešto naučiti novo. Za početak možeš da nam kažeš odakle ideja i zašto si generalno počeo sa blogovanjem i naravno zašto si kasnije otvorio YouTube kanal. Ideju za blog sam dobio možda u najgorem mogućem trenutku kada sam se pripremao za jednu bezazlenu operaciju, ali nekako sam blog napravio da promislim drugim stvarima. I mislim, generalno sam i uvek razmišljao da nekako na neki modni način nešto otvorim, jer sam se uvek bavio umetnošću, crtao sam, slikao i sve ostalo, a i roditelji su mi se uvek bavili modom i bili su zainteresovani za modu. Tako da blog je nekako došao prirodno, ali u lošem trenutku. Aha, razumem. Da. I to ti nekako bio izlaz iz te neke trenutne da. Situacije. Da. Super. A YouTube kanal? A YouTube kanal je nekako došao sa blogom, jer ja sam postavljao postove na blogu i jednostavno ljudi su pisali, hej, jel možeš da napriš video, da pričaš o ovom, možda malo bolje da te upoznamo. Jednostavno je došlo sa teritorijom i YouTube kanal otvorim. Ustrava. Znači, eto, jedno nadopunjuje drugo da. I svakako je naravno danas posebno važno da se stvara taj neki video sadržaj, bilo da je YouTube ili da. Za Facebook stranicu, ali... Zapravo je važno da ste aktivni svuda na internetu, na svim mogućim društvenim mrežama, da bi onako bio taj ceo paket. Jer samo, nije dovoljno danas, to jest možda nekima jeste samo blog imati, nego je važno i da si i na drugim, tipa Instagram, Facebook, Google+, YouTube, barem još nešto uz blog da imaš. Jeste, slažem se. Neki influenceri imaju isključivo Instagram profil i onda dolaze do problema kad treba da sarađuju sa nekim, nemaju, kako da kažem, pokriće, da upravo to. Da. Ok, jak im je možda Instagram profil. Ali nije to kad samo postaviš sliku i kad postaviš ceo post u svoj tekst i svoje mišljenje. Razumijem skroz. A reci nam koliko ti dugo bloguješ, a koliko dugo bloguješ? Blogujem, ja mislim da je sad 3 godine, 3 nešto, ako se ne varam. A YouTube kanal, mislim da imam možda godinu i pol ili 2, ali intenzivno baš snimam klipove, u stvari i dalje ne snimam intenzivno klipove redano. Koliko bi trebalo. Da, ali možda godinu dana da se bavim ono baš snimanjem, da sam krenuo sa tim nekim temama i idejama za videe, a pre su to bili samo vlogovi, kao gde idem, šta radim i tako to. A šta si iskusio tokom vlogovanja i šta ti je ona kao dobra strana toga, a šta je možda mana ili ti, ajde, kažemo neka loša strana ovog posla ili hobija? Pre svega, ja bih rekao da mi je najbolje što sam upoznao ljudi poput tebe. Mislim, ljude koji se bave istim poslom i nekako smo svi kliknuli i to mi je možda najdraže i naravno drago mi je što sam uspeo da ostavim saradnju sa brendovima koje ono, sam možda sanjao da ću ikad raditi sa njima. I jednostavno, ta cijela priča da ja ljudima mogu da prenesem svoje mišljenje i svoje utiske i da, na primjer, modu pokažem na neki drugi način i kako svaka normalna osoba može da nosi, a mane bi možda bile taj ceo internet, to cyberbullying možda, a i predrasude, pogotovo ja kao muško koji se bavi modom, u Srbiji odmah na početku bilo kao predrasude, ali polako sam i to prevazišao, kao i svi ostali, nadam se. Jeste, polako su se navikli na sve to. Šta bi posavetovao ljudima koji, na primjer, sada žele da otvore blog i odakle da krenu ili šta je ono najvažnije na šta da se skoncentriš? Pa ja uvek kažem da je to taj lični stil i vaš lični pečat, mislim, to je nešto što će vas izdvojiti iz gomile blogera, ali isto tako važno kao i društvene mreže što smo spomenuli, važno je da se konektujete sa drugim blogerima, to je da se svi generalno družite, mislim, ne družite, ono, da se upoznate, da ste svjesni ko još radi taj posao i kako radi i da nekako pronađete tu svoju, kako se to kaže, Nišu. Da. Nišu. I da pronađete svoju nišu, da. Jeste. I upravo evo sad, na primjer, Vladimir i ja se znamo i družimo se inače, ali generalno s blogerima s kojima možda niste toliko bliski, nije loše da uredite neku saradnju, na primjer neki post ili video. Da. Evo sad mi snimamo video za moj kanal, a snimit ćemo video koje ćete pogledati naravno obavezno i na Vladimirovom kanalu. I naravno, ljudi koji prate mene će videti i upoznati Vladimira i zapratiti njega
i obrnuto, naravno, tako ljudi na taj način otkrivaju stvari nove blogere. Zapravo tako strani blogeri funkcionišu, tako dolaze do te nove publike, uglavnom, preko drugih blogera, ako su na slici sa njima, ako ih taguju i ostalo. Tako je, da, povežite se s drugim ljudima, edukujte se, nije loše otići na neke konferencije, da. To mi je sad palo na pamet. Seminare, to je najbolji način da se konektujete sa ljudima i da to možda ostvarite neku novu saradnju sa brendovima. Dobro, tamo, eto sad se nadovezujemo na tu priču, kako je tvoje iskustvo sa saradnjama, sa brendovima, kako to kod nas u Srbiji, znamo da je inostranstvo mnogo drugačije, ali eto, šta si ti iskusio što se toga tiče? Pa ja zapravo, mislim, prve saradnje koje sam imao su zapravo inostrane saradnje i, na primjer, kao što sam rekao na seminaru, fashion blogging seminaru, nikad na početku, na primjer New York, jer ćemo uzeti, nije me kontaktiralo predstavništvo naše, nego predstavništvo direktno iz Nemačke, jer jednostavno oni su već upoznati sa tim, a kod nas je to već malo diskutabilno, mada sad evo... Sad je krenuo, čini mi se, da. Sada je mnogo bolje i... Tako da je sad mnogo lakše osobi koja je sada otvara blog nego nama što je bilo, na primjer, pre 3, 5, 6 godina. U tom smislu, ali s druge strane mi je čini mi se teže, zato što ima mnogo ljudi. Tako da ima i prednosti i mana ako ćete sada otvarati. Generalno, blogeri kada rade saradnje, mislim Jovana ti isto to znaš, to se radi na način da ili vam određena kompanija, tj. Brand, da odeću kao kompenzaciju ako u pitanju oni blog, ili vas plate da nosite to nešto ili pišete o tom nečemu, ili, na primjer, postoje i baneri na blogu, postoje plaćeni, ne znam ja, Instagram, slike, postoji svašta nešto. Linkovi se neki posebno naplaćuju, da. Ali generalno uvijek to bude ili kompenzacija ili plaćeno, međutim kada je plaćeno, važno je da izaberete brand koji stvarno vas predstavlja, to je nešto što bi vi stvarno voljeli da nosite, jer nekako ja isto uvijek kada vidim neku osobu koja bloguje, tačno vidim nepovezanost. Jeste, ukoliko je osoba da ne bude da. I onda znaš da je nekako plaćeno odnosi. I onda se osjeti, da. Zato je važno da birate stvarno neke firme i brendove koje vam se zaista dopadaju. Koje inače nosite. Da. Eto, to nije baš, na primjer, da i kada nosite i volite neki brand, da fotografišete i da ih tagujete unapred, da vas oni otkriju. I na taj način možda eto dođete do neke saradnje, a To se i meni desilo nekoliko puta već. Da, ti imaš primjer sad, jedan sam sjajan primjer, eto, koliko brojke nisu bitne, evo sad ćemo Vladimir reći. Zapravo Adidas brand, ja kada sam kretao s njim, ja sam možda imao 900 followersa, možda ni toliko. Na Instagramu. Da, na Instagramu. Generalno nije bilo bitno koliko ja followersa imam, bitno je da im se uklapate u taj neki brand. Tako da ja mislim da je stvarno jako bitno od početka da se radi kvalitetno. Ne kažem da to mora da bude najskuplja oprema, ne kažem da to mora da bude, ne znam, nije šta, da plaćate fotografa, nego generalno najbolje u tom trenutku od stvari koje vi imate. Na primjer, naučite kako da obrađujete fotografije. Da. Ne morate vi imati, ne znam, nija kakav fotoaparat, ali naučite nešto više o obradi. Ti programi za obradu fotografije nisu skupi, zapravo većina njih je besplatna. I naučite nešto kako da iz tog što imate izvučete najbolje. Da, i generalno ne morate čak ni da plaćate kurseve, seminare i to. Jednostavno sve je sada na Google, 2016. godine, sad će 17. Bukvalno šta god vam padne na pamet, vi možete da nađete na Google. Ako želite da otvorite blog, kako da napravite blog, možete da nađete uz korake na Google. Ako želite da naučite kako se koristi Photoshop za obrađivanje slika, sve to isto imate na Google. I YouTube, još je lakše u suštini pratiti tutoriali. Step by step. Jeste, i može to lako da se odredi. I eto, opet se nadovezujem, konekcija s blogerima, neko od blogera ima fotoaparat, treba će im neko da ih fotografiše, mi eto non stop fotografišemo jedne i druge. I super nam uspeva i tačno sada već znamo ko šta voli i jako nam je lako da uslikamo one fotografije koje će svideti drugoj osobi. Jer tačno znaš tu osobu i znaš blog i znaš kakva fotografija i slika i onda je generalno i najbolje možda raditi s blogerima jer tačno znaš šta želiš. Ne kažemo da su profi fotografi, onda je loša ideja, međutim treba vam vremena da se upoznate sa tim fotografom i da on zna šta vi želite ili... Nije loše i da možda ako se fotografišete sa nekim da u svom telefonu izvučete neke primere kako želite da fotografija izgleda. Jer prosto to što ti imaš u glavi ne može druga osoba da zamisli ili da vidi isto.
I onda eto na taj način da se pripremite. Skroz se slažem. A nije loše, na primjer, kada su fotografi u pitanju, pošto neki fotografi koji su ozbiljniji profi naplaćuju tu fotografisanje. Primjer, nije loše da nađu nekog fotograf koji je na početku. Zato što će njemu trebati neke fotografije za portfolio. Da. A vama će biti dobro za blog. Za blog, jeste. Tako da ovaj, da tagujete i linkujete njegov profil i mislim da su svi da dobiti. Da, jeste. Slažem se skroz. Uzela si mi reči. I za sam kraj, voljela bi da nam kažeš da sada počinješ, da možeš da počneš iz početka. Da li bi nešto promenio i šta bi promenio? Bi, definitivno. Ne znam koliko ste upoznati sa početkom mog bloga, ja sam na samom početku na svim slikama kropao u svojoj glavi slika. Ja sam videla. Jer jednostavno u tom trenutku nisam imao samopouzdanja i mislio sam da će svi koji dođe na moj blog namerno da me osuđuju i namerno će da napišu taj ružan komentar, što je bilo totalno suprotno, svi su me podržavali, pisali lepe komentare, ohrabrivali da postavljam normalne fotografije sa svojom glavom, da kažem. I generalno sve kada bi počinio iz početka, mislim da to nikako ne bi radio, jer samim tim što sam ja to radio, nisam sebi gradio samopouzdanje, nego sam stojao na tom istom nekom nivou, a da sam počeo odmah od početka tako, ja bi odmah izgradio to samopouzdanje koje imam danas. Jeste, navikao bi se to. Navikao bi se na to, naravno, ja sam u početku imala problem, ajde tako ne kažemo, ne možete da se opustite ispred fotoaparata, bilo da vas fotografiš nekog koga poznajete ili ne, ne znam kako da stanete, ne znam kako da se namestite, pa ljudi prolaze, dobacuju vam svašta, idam danas, ali danas smo već toliko navikli, da ok, ljudi prolaze, kao ja, slikaš se za Facebook, tako dalje, nije posebno ono kad sam ja počinjala pre skoro 7 godina, ljudima apsolutno nije bilo jasno šta je radim. Sa novu profilnu sliku. Da, novu profilnu sliku, slikam se 2 sata. Tako da u suštini sve to dolazi nekako prirodnim putem i vremenom se opustite. Eto i mi sad kad snimamo videe i dan danas znamo da zapucamo dok snimamo 100 godina, smemo se, ne možemo da se opustimo, nekad jednostavno vam ne ide. I to je sasvim normalno da ovaj... Svi imaju greške, samo vi možda kod nekih youtubera to nećete vidjeti jer video se naravno edituje i tačno se izbaci to, ali svi mi grešimo, svi mi snimamo video iz 10 puta. Ako slikamo neki post, postoji mogućnost da nam se neće svidjeti, da nećemo izbaciti, da ćemo morati opet, tako da prilike na greškama se uči, što zvuči kliše, ali zapravo je tako. Upravo tako. I eto, dešava se, na primjer, bar kod tih outfit postova. Meni se dešavalo da mi super kombinacija izgleda ovako uživo. Ali fotke nisu to prenele. Jeste, fotografije ne mogu to da prenesu. Nekad je malo problematično jer, na primjer, imate rok, ukoliko radite neku saradnju, imate rok, vi uredite fotografije, one ne ispadnu dobro. I onda sve vuče jedan za drugim, papa za re. Da, bukvalno, ali eto, da znate da će do toga doći i da ste one beshrabri. Nastavim dalje. Da, sad sam to tako da kažem. I drugari, to je bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se dopao. Hvala tebi, Vladimire, što si ulepšao ovaj moj današnji. Hvala što si me pozvala. Da prenesemo ljudima, barem ovo malo što znamo. Jesmo malo što smo učili. I hvala vam što pratite ovaj kanal redovno. Ukoliko vam se video dopao, lajkujte. Ostavite komentar ispod ukoliko vam je nešto bilo možda nejasno da razjasnimo ili bilo koje drugo pitanje, predlog, savjet, sugestiju. Uvek je dobrodošlo, nama to mnogo znači. I vidimo se neki drugi put. Ćao! Krećemo! Čekaj, mislim da smo malo crveni uhvatili. Jesmo, od smejanja. Da. Pogledala sam. A ne smejam ti se! Ovako će mi pogledala joj. Ja sam umra. Sad ću ozbiljno. I'm too hot, I'm too... A nemoj, mi samo nastavljamo da smemo pa smo sve crveni. Uvijek imamo jedan cijel video, bloopersi. Bukalo, samo bloopersi. Da krenem. Gloopersi, e bukalo gloopersi. Eto vidiš? Ne mogu. I onda sam ja neprofesionalan.